Dobar dan, gledate Glas života. Naša današnja tema je borba za život, borba za neki izgubljen ili sakriven život. Tema krađa bebe u Srbiji koja je aktualna i koju Glas javnosti prati, a naša gošća je Milica Isailović i ona će nam reći svoju životnu priču koja još uvek traje, nadamo se, srećnom kraju. Milice, dobar dan. Dobar dan, poštovanje vama i svim gledalcima. Ti tražiš brata. Ili sestru. Tako je. Da. Tako kad je to počelo? Molim te, ajmo iz početka. Da, to se sve dešava 1990. godine, 4. decembra. Moja mama je imala urednu trudnoću koja je bila normalno praćena. Došla je na porođaj u samom terminu. Kada je došla na porođaj, sve je proteklo normalno. Mama se porodila, beba je dobila ocenu 10, zaplakala je. Međutim, u tom momentu su mami nisu pokazali pol bebe, rekli su joj samo da je devojčica, da je sve u redu. Bebu su odneli već gde su odneli, mama je otišla u sobu za porodilje gde su smeštene i sutradan, njoj nisu donosili bebu na podoj, i sutradan ujutru kada je moja mama tražila svoje dete na podoj, oni su rekli da ne mogu da donesu dete, da je dete prebačeno na institut majke dete i da ima srčanu manu. Pošto je moj tata tada bio prisutan, došao u bolnicu, tata je odmah, pošto je tata radi u Energoprojektu 33 godine, rekao je svojim kolegama i direktoru tadašnjeg Energoprojekta šta je sa mojom sestrom. I oni su odmah rekli, ako je u pitanju srčana mana, da će je odmah poslati dete i da odmah se preuzme dete i šalje u London. Kada su to čuli u bolnici, odmah su promenili priču i rekli da više nije srčana mana, nego da je u pitanju infekcija pupka. Moja mama i dalje leži u bolnici, tata dolazi kući, odlazi sutradan, to je treći dan, na institut majke dete sa svojim sestrićem, i gde oni kažu da je dete preminulo i da je poslato na obdukciju. Moj tata, naravno, svi smo bili u šoku kako dete koje je bilo zdravo, normalno, da više ne postoji posle 3 dana. No. Tata je tražio da preuzme telo svoga deteta, međutim oni su rekli kako ne mogu da daju dete i da će dete biti sahranjeno na Bežanijskom groblju, a da će obdukcioni nalaz stići naknadno. Moj tata, pošto mi potičemo iz jedne verujuće porodice, je želeo da svoje dete sahrani po srpskim običajima, odno je kovčeg, odno je odelci, sve to kako dolikuje. Kada se to, moja mama je sudržali u bolnici do 11. Dan. 11. Da, 11. Do 11. decembra. Pa, to je već, znači 7 dana. Mama kaže da kad se završio porođaj, da su i odmah davali injekcije, ona bukvalno nije znala da se nalazi 7 dana. Ona je 7 dana bila uspavana. Ja se sećam, pošto sam imala 8,5 godina kada se sve to desilo, ja sam išla u produženi boravak, imala sam 8,5 godina, moj tata je poslao kamion sa sendvičima, ja sam častila celu tada sve drugake, slavili smo to, svi smo se radovali. I ja se sećam kada sam došla kući, kad su mi to saopštili da moja sestra je preminula, ja sam bila u šoku. Onda me tata 4. dan odveo sa sobom u Višegradsku bolnicu da vidim svoju majku. I sećam se da je ona ležala onako sklupčana, čučala u ćošku jednom onako sklupčana u plavoj pidžami, i da je puno plakala i samo govorila: vratite mi moje dete, vratite mi moje dete. I tog momenta kada je ona mene ugledala, ona se kao trgnula, da sam joj ja dala nadu dalje za život, jer sam sigurna da verovatno se to ne bi dobro završilo da ona nije bila imala mene, i ja sam bila njena snaga i volja za životom. Jako su bili teški ti momenti i ti trenuci sve ove godine našeg života. Dobro, to ćemo posle. Znači, Višegradska je u pitanju. Jeste. Normalna, zdrava trudnoća, prirodan porođaj. Tako je. Mama u tom momentu nije znala polo. Ne.
nije znala pol bebe, oni su samo njoj rekli da je ovaj devojčica, a posle ću vam pokazati da li neko, da kako rekli neke... Rekli su i tada da je devojčica. Jeste, rekli su i tada da je devojčica i čak... Koliko je trajao porođaj? Mama detalje pričao da je sve u redu. Porođaj je trajao normalno, znači bio je težak, tad nije su bile ni epiduralne anestezije i tako dalje, ona je dosta bila izmučena posle tog porođaja, jer imala je težak porođaj sa mnom, mislim kao i svaka porodilja u to vreme. Tako da i sa mojom bratom ili sestrom imala takođe tako porođaj i kaže jednostavno kako su okrenuli dete kad je čula da je zaplakala, da je sve u redu. Seća se tog momenta, rekla je da je dete bilo kao ja, samo što sam ja bila sneg bela jer sam bele puti kada sam se rodila, a ono je bilo malo imalo tamnoputu boju na moju mamu, pošto je moja mama malo tamnoputa, tako da je kaže bilo sve u redu, ali Pol nije videla. Koji je lekar porađao, ako vi znate? Pa ne bi o tome govorila sad. Ali dobro, vi to znate. Naravno da znamo, imamo sve, da. Imate ovaj sve. Želim jednu stvar da kažem, evo na primjer vezano za istoriju bolesti. Ovde piše dete Pavčević Lidija 1954. godište, a moja mama je 1959. godište. Znači tu su već... Tu je već dosta, da kažem, ima propusta. Takođe, kada smo tražili dokumentaciju iz pogrebnje usluge. Kad ste to krenuli? Ko je krenula? To je bilo 90. godine. Jeste, 90. godine, 4. Ja sam ovo, pazite, mi ceo život jednostavno sumljam ovo, ali ja sam skupila snage pre nekih 2 meseca i A je bilo nešto pre toga? Znači, kad se to desilo, rečeno vam je dete će biti sahranjeno, dobit ćete naknadno obdukcioni nalaz i ste dobili? Naravno, dobili smo obdukcioni nalaz. Na kome piše da dete dete imalo srčanu manu i ne znam nija šta. Znači ostali su pri onom ostali prvom? Ostali su pri onom prvom, jeste. Što su rekli, tako. Ja, koji je Pol na kraju? Šta tu piše u tom? U papirima piše da je dete ženskog pola. I u otpusnoj listi? I u otpusnoj listi piše da je dete ženskog pola. Tako da, evo ja vam mogu pročitati i reći neke stvari vezano. Mama je odmah sumnjala. Čim je došla? Apsolutno je odmah sumnjala. Da, šta se dešava? Da moja mama posle nekih mesec i po dana odlazi u Savski venac i preko dobrih ljudi iz državnih institucija dolazi do podataka da je u matične knjige na taj dan kada se porodila i u to vreme koje je rodila dete, piše da je rođen dečak. To je onda naša sumnja glavna, da u stvari mi ne znamo da li ja na kraju imam brata ili sestru. Takođe posedujem laboratorijski nalaz iz Višegradske bolnice, gde je uzet bakteriološki nalaz iz pupka i gde je zasejana podloga sterilna. Mi na kraju dobijemo da je navodno beba koja je preminula kad su rekli da je infekcije, mi dobijemo laboratorijski izveštaj i nalaz da su zasejane podloge sterilne. E sad, u svakoj bolnici postoje protokolne knjige koje su bolnice dužne da čuvaju trajno i koje su jednako kao i svaki medicinski dokument važan kao sudski dokument. Da li su tu u pitanju protokoli, laboratorijske analize, istorije bolesti i razna druga dokumenta. E sad, što se tiče porođaja moje majke, mi nismo dobili ni jedan protokol, znači koji smo tražili, koji su oni bili dužni da čuvaju trajno u bolnici. Ja sam od drugih majki... A kakav ste odgovor dobili, mora da si ponavete? Apsolutno, neke papire koji nemaju nikakvih osnova, nemaju nikakve veze sa životom, to ću vam naknadno mogu i pokazati. Sad ću vam reći par stvari vezano za to. Ja sam od drugih majki, to jest žena koje su se takođe porodile u Višegradskoj bolnici i od Radiše i Milanke iz Udruženja za nestale bebe Istinu i pravdu, da dobila informaciju da u svakom porodilištu postoji više nivoa boksova gde su skladište, mislim gde stoje bebe. Sad, da li beba ima bilo kakav problem, da li je zdrava, pušta se kući, da li se iz tog boksa šalje u neku drugu bolnicu, jednostavno to se nalazi u tim boksevima.
E sad, koliko sam ja videla u Višegradskoj bolnici, postoje 4 boksa. I za svaki boks postoji upis deteta. To znači da je moja sestra morala da bude upisana u neki boks od ta 4 boksa koje postoje. S obzirom da je napisana iz Višegradske, s obzirom da je napisano da je prebačena iz Višegradske bolnice na Institut majke dete na Novom Beogradu. Ja i moja porodica nismo dobili upis ni u jedan taj boks. To je to još jedna, da kažem, sumnjiva stvar koja nas navodi na to da mi sumnjamo da je toliko neslaganja u svemu. Jest. E sad, također smo dobili u istoriji bolesti, koje smo dobili iz Višegradske bolnice, piše da je dete prebačeno u institut 5.12. Znači, moja mama se porodila da je prebačeno 5.12. A na drugim dokumentima vezanim za laboratorijske analize koje su stigle sterilne spup, piše da je moja sestra bila 6.12. i dalje u Višegradskoj bolnici. U CD boksu. To je isto važno da napomenem. A sa instituta majke dete smo dobili fotokopiju dokumenata iz neke sveske gde je napisano za koju su napisali da je abecerni protokol primljenih bolesnika. Inače, kada se primaju bolesnici, oni se primaju redom, a ne po slovom, po abecednom redu. Sad bebe na slovo T, na slovo Đ. Znači, apsolutno ta knjiga je lažna knjiga. Također, razgovarajući sa Milankom i Radišom iz udruženja i drugim majkama, čija su deca po dokumentaciji prebačena iz Višegradske bolnice na institut, mi nismo jedina porodica koja nije dobila tu pravu originalnu knjigu protokola, to jest upisa prijema pacijenata, te smo iz toga zaključili da neko izgleda tu knjigu krije od nas. Također smo dobili i knjigu umrlih pacijenata u kojoj piše da je moja sestra primljena 6. na institut, a da je umrla 8. Znači, iz svega toga šta mi možemo da zaključimo? Pod 1. Imamo istoriju bolesti iz Višegradske bolnice na kojoj piše da je moja sestra prebačena na institut majke dete 5.12. Znači, imamo laboratorijske analize na koje piše da se moja sestra nalazi 6.12. u Višegradskoj bolnici u CD boksu i imamo dokument da je moja sestra primljena na institut 6.12. a preminula 8.12. Kako jedno dete može da bude istog dana u dve različite bolnice. Znači, to je još jedan dokaz na osnovu kog mi sumnjamo da su moja ili sestra ili brat živi. Ili vreme će istraga će pokazati. Da. Također nama fali veliki broj, puno dokumentacije nam fali. Mama nije uspela da vidi pol bebe u tom momentu. Ne, nije uspela da vidi pol te bebe i uvek kad razgovaram sa njom, ona je tu jako suzdržana. Kada je pita mama šta ti osjećaš, da li imaš ćerku ili sina, valjda ona tolike boli kroz njen život već 31 godinu, kaže pa to nije bitno, samo da zagrlim to dete. Što je naravno jeste, samo je bitno da je živo i da mi to dete nađemo, ako Bog da. Inače, Radiša koji se nalazi u vladinoj komisiji Milanka iz Udruženja za istinu i pravdu su mi pokazali mail, ja taj mail ima, mogu da ti pokažem, gde sa skeniranim dokumentom koji je potpisao tadašnji direktor BIA, u kome piše da se određena dokumentacija iz Višegradske bolnice nalazi u BIA. Pa mi postavljamo pitanje... A zašto? Pa da li ključna... zašto bi se papiri koji treba da stoje trajno u Višegradskoj bolnici nalazili u BIA? To je logično pitanje. Tu mi tražimo odgovor. Zašto se ta dokumentacija nalazi tamo?
Ja sam ponovo sa Radišom i Milankom podnela sve zahteve zato što dokumentaciju ja koju sam dobila preko Milane Janković advokata nije potpuna i u pitanju su fotokopije. Zašto nam je potreban original? Zato što se u većini slučajeva... Kome si se, izvini, prvo obratila? Prvo sam se obratila, znači, Višegradskoj bolnici. Samostalno? Samostalno, mm-hmm. Tako. Ne, dobila sam zajedno uz ovlašćenje moje majke koje je dala sa Radišom i Milankom. Da. Moja mama je vlastila mene, Radišu i Milanku, i mi smo se obratili prvo Višegradskoj bolnici, institutu majke i dete, Savskom vencu, i čekamo sada ta dokumentacija. Zašto advokaticu ovaj spomenuš? Pa zato što ja prvo kad sam se obratila nisam znala kome treba da se obratim, i preko interneta sam našla to udruženje za nestale bebe. I otišla sam kod Milane Janković, objasnila je svoju priču, ona rekla da nema problema, moja usluga za vađenje papira košta 11.000 dinara, ja sam to platila i na kraju dokumenta koja mi je dostavila su fotokopija dokumenta i apsolutno ništa nisam dobila. E sada kada je ona podnela te zahteve za dostavu dokumenta, po zakonskom roku od 15 dana ja treba da dobijem, znači, ta dokumenta. Prošlo je 30 dana, ona me i dalje nije kontaktirala. Ja sam joj posle 30 dana u petak popodne pustila poruku da ja dolazim kod nje u advokatsku kancelariju u 11 ujutru. Ona mi nije odgovorila na tu poruku. Ja sam se pojavila u subotu u 11 sati gde je ona bila u svojoj kancelariji i isterala me napolje. Zato što sam ja rekla, Milena, ja sam došla po svojoj dokumentaciji, prošlo je 30 dana, vi me još uvek niste obavestili da ste dobili tu dokumentaciju. Ona je meni rekla, izlazite iz moje kancelarije, ko ste vi da dođete kod mene u kancelariju, kod mene mora da se najavi termin. Tu sam ja ostala onako u čudu, bila sam jako ljuta, čak sam i viknula na nju. Ona me izbacila napolje, ja sam sela u kola malo da se smirim. Onda je ona došla do mojih kola i rekla mi, dođite u ponedeljak u 5 sati, daću vam ta dokumenta, ako nećete, ostavit ću vam u prodavnici. Ja sam rekla, ostavite mi u prodavnici koja se nalazi u podnožju te zgrade gde ona ima advokatsku kancelariju, i zamolila sam svoju koleginicu sa posla, pošto ona živi blizu te prodavnice, da mi donese taj koverat kad krene na posao, da svrati, da mi donese. Naravno, kada sam otvorila tu papirologiju, tu kovertu, u toj koverti apsolutno ništa nije bilo od papirologije, neke fotokopije bez veze, da mi ona ništa nije objasnila. Šta je zanimljivo? Da ja još uvek, prošlo je 50 i više dana, znači skoro 2 meseca, ona meni i dalje nije dostavila dokumente iz Savskog venca, koje je trebalo u zakonskom roku da mi dostavi od 15 dana. A si kontaktirala? Ne. Ili ona možda tebe? Ne, ona je meni rekla, kad sam ja pustila poruku, kada ćete mi dostaviti dokumenta, ona je rekla, kad budem dobila dokumentaciju, ja ću vam javiti. Evo, prošlo je već skoro 2 meseca, ja nikakav dokument nisam dobila, zato sam zajedno sa Radišom i Milankom odlučila da ponovo podnesem dokumentaciju, zato što mi želimo da vidimo original, jer po iskustvu koji oni imaju i druge majke, original uvek može da se razlikuje dosta od fotokopije. Tu možemo da vidimo različite vrste rukopisa i isto po iskustvu dosta su prepravljani korektorom i upisivani su novi datumi, a svi znamo da 80. i 90. godina nije postojao korektor. Ovo sam rekla da je moja mama od dobrih ljudi iz državnih institucija dobila tada uvid u izvod iz matične knjige rođenih, gde je videla da je u to vreme na taj dan rodila da je dečaka. Dešava se to da ja skoro takođe preko dobrih ljudi iz državnih institucija i mojih prijatelja proveravam taj matični broj i više na taj dan i u to vreme ne postoji niko upisan, znači da su i to sklonjeno. I to sklonjeno, naknadno sve. Naknadno i to sklonjeno, jeste. Znači sve se to još uvek itekako dešava i radi. A sahrana bebe... Nikakva sahrana, su to rekli da ću raditi sami i sad. Da li postoji neki papir? Kako da ne, evo, postoji papir, da je beba sahranjena? Ne postoji nikakav papir. Ja sada sam od Milane Janković, taj papir mi je dostavila, koji je merodavan, koji smo tražili, gde piše, poštovana, na osnovu zahteva koji ste podneli kao punomoćnik Lidije Tepavčević iz Beograda
izvršena je provera registra sahranjenih kojim nisu pronađeni podaci da je dete pod prezimenom Tepavčević sahranjeno na grobljima kojim upravlja JKP pogrebne usluge. Ostalom dokumentacijom ne raspolažemo. S poštovanjem, direktor sektora za prave, personalne i opšte poslove. Znači, to je još jedan dokaz za koji mi sumnjamo da je moja sestra ili brat otet. Takođe sam u dokumentaciji uhvatila da piše da su upisana tri različita vremena rođenja moga brata ili sestre. Znači, imamo jedno pravo vreme i imamo dva fiktivna i na osnovu tog pravog vremena rođenja je upisan taj dečak u izvod iz matične knjige, u matične knjige rođenih. Ima jedan jako zanimljiv detalj koji želim da ispričam, koji nije možda direktno vezan i dokaz da je moja sestra ili brat otet. Moja mama kada je došla u porođajnu salu i kada se popela na sto, ona se prekrstila i rekla: Bože pomozi. I svi tu prisutni koji su bili su počeli jako da se smeju i da je ismejavaju zbog toga. Jer moja mama kao vernik i mi kao verujuća porodica, naravno da uvek kažemo Bože pomozi. Eto, to je isto jako bio jedan čudan moment koji se mama seća, kaže da je bila potpuno šokirana da doživi tako nešto. Pre toga sa svojih 31 godinu to nikada nije doživala. Ja i moja majka, znači moja mala porodica, ali lepa i slatka, smo odlučili da idemo preko krivičnog zakona i tužilaštva. Papire si sve dobila, što ti je potrebno za ovaj moment. Naravno, što se tiče krivične prijave. Da. Da. Jel čekaš neki dokument? Sad ponovo čekam, da kažem originale, da bi se jeste, zato što mi tražimo uvid u originalnu dokumentaciju, da, jer će nam verovatno ta originalna dokumentacija otvoriti put možda ka bližem pronalasku moga brata ili sestre. I znači, mi nismo želi da idemo preko suda, zato što preko suda možemo da dobijemo samo novac, a mi u stvari samo želimo istinu i šta se desilo na porođaju moje majke, da li je to dete koja majka moja rodila živo ili mrtvo, i ako je živo, da što pre nađemo. A možda nam kažeš barem da li znaš da li je lekar koji je porađao živ? Pa trenutno da, jeste, i babica koja je učestvovala na tom porođaju. Da, koja je učestvovala na tom porođaju je živa. Zaboravila sam, ne znam da li smo rekli da sam dobila nekakav zapisnik sa nekakve obdukcije nekog deteta pod imenom moje majke, na kojoj uopšte ne piše koliko je, na primjer, dete teško. Niti se mere poklapaju iz, znači, porođenog lista. I ocena koju je dobila. Apsolutno. Šta je još drugačije? Znači, nema težine? Nema težine, razlikuje se obim glave. Piše da je ocena 8 dobijena, a moja sestra je dobila ocenu 10, beba je bila teška 3,350, sasvim jedno zdravo dete. Znači, trudnoća je apsolutno bila zdrava. Moja mama je održavala trudnoću u domu zdravlja u Šumicama. Išla je redovno na kontrole u Višegradskoj bolnici. Znači, sve je bilo apsolutno normalna jedna trudnoća. Ona je bila onako baš jedna krupna žena, kao lađa. Sa mojim bratom ili sestrom se baš onako ugojila. Bila zdrava trudnica, mislim, zdrava porodila. Ništa nije ukazivalo da je ta trudnoća loša ili bilo šta drugo. Naravno, čula je plač deteta, što je najvažnije. Videla je lik deteta, ali pol nije videla. Da. Pol nije videla. I još nešto što sam htela da kažem, da ja i moja majka ne želimo nikoga da optužimo, niti od nikoga da se ogrešimo. Mi samo želimo istinu. Jer je ovo jedna teška borba. Ja uopšte ne znam da li ti ljudi imaju srca, da li ti ljudi imaju duše i da li se ti ljudi plaše nekakve sile ako ne veruju u Boga. I sigurna sam da je pravda spora, ali dostižna. I da će nam Bog otvoriti puteve. I želim ovom prilikom da pozdravim puno Radišu i Milanku, sve roditelje koji su u ovoj priči u kojoj sam ja. Da pozdravim svoj mali deo porodice, svoje kolege, svoju firmu koju radim, Energoprojekt, sve svoje direktore. Da im se zahvalim na punoj podršci koju mi pružaju.
da se puno zahvalim svojoj tetki Branki Trifunović i svojoj sestri Teodori Pejčinović i naravno velika dva prijatelja koji su uz mene, to je moja sestra Ivana Ostrica i moja drugarica Jelena, koji mi pomažu u sve ovome, jer je ovo jedna jako teška priča, jako teška kako životna situacija. Kako si odlučila ti da kreneš? Pa jednostavno, ceo život se borim sa time, pogotovo sam osjetila da je to jako bitno onog momenta kada sam ja postala majka. Da. I jednostavno, sama pomisao da je neko mogao moje dete da mi otme iz mog naručja, ja mislim da to ne bi preživjela. Ja se divim svojoj majci i svim majkama koje mogu da žive na takav način sa saznanjem da mi je dete možda živo, a da nije pored njih. Mislim da me razumete što ovim putem želim da kažem. Da. Puno podrške svim porodicama. Želim da ovo ljudi vide, da čuju, da nas podrže, da nam jednostavno daju snage da sve ovo izdržimo za istinu i pravdu do kraja. Molim sve ljude, eto, da nas podrže u ovome. Jako mi je teško. Da, sve više i više tih priča. Jeste, jako mi je teško sada. Hvala tebi što si me ugostila, što si mi pružila šansu da o svemu ovo pričam javno. Jer želim da ljudi znaju u kakvoj zemlji živimo, u kakvoj zemlji smo živjeli i ne mogu da verujem da ovako nešto može da se dogodi i da se događalo i nadam se da će ovome uskoro doći kraj i da će svi roditelji biti sa svojom decom u zagrljaju i provesti ostatak života i pokušati da nadoknade svo vreme koje je izgubljeno. Znam da je izgubljeno vreme nemoguće nadoknaditi, ali da bar kao što je mlađa našao svoju majku i svoju porodicu, da i mi to doživimo bar jedan dan. Samo jedan dan. Eto, da li svedoci smo eto iz tvojih podataka da to još uvek traji, da taj jest lanac toga postoji. Šta dalje? Tužbu Da, ja, Milanka i Radiše u stvari kompletno nadamo se da će oformiti specijalno tužilaštvo koje će se baviti samo našim slučajevima, da će raditi kvalitetnu i poštenu istragu i da će nam pomoći da skratimo put i da dođemo samo do istine. A kad očekuješ, na primjer, da je to barem tu tužbu? Pa mi svakog dana to očekujemo. Radiše i Milanka su se obratili, mi svaki dan očekujemo, mislim, da se sastavi ta vladina komisija i da mi jednostavno oforme to tužilaštvo i da mi jednostavno da se završi ova agonija posle više od 20 i nešto godina. Borbe za istinu i pravdu. Vici, ti si građevinski inženjer. Jesam. Pomenula si i Energoprojekt. Tako je. Naših najboljih i najvećih firmi. Jeste. I svog oca koji je radio u Energoprojektu. Tvoj otac kako je na ovo sve gledao? Pa moj otac je bio i njegove kolege koje još uvek radi, koje su otišli u penziju. Nažalost, mnogi među njima nisu živi, su znali kako je mom ocu. Moj otac je jako patio zbog toga. Na kraju se razbolio i preminuo u 53. godini, jer je posle toga dugi niz godina živeo u bolu i u tuzi, misleći šta je bilo sa tim detetom. Ti sećaš neke situacije sa ocem? Apsolutno. Možda priče o tome? Apsolutno, to je njega izjedalo svaki dan. Jednostavno, stalno je vrteo po glavi da nešto nije pogrešio, šta je još mogao da uradi, zašto se možda nije borio do kraja, ali on gde god bi krenuo, on bi naišao jednostavno na zid. I on kao pojedinac nije mogao sam da se bori. Znači nije imao ko da ga usmeri tada, razumete? Taj osjećaj krivice, to sada kada kažeš zašto se nije borio, mislim, moja mama koja je lekar pomislila, ima istu situaciju, kaže, Bože, šta mi je uopšte bilo da dozvolim. Sad ljudi misle kao da su možda mogli to da spreče, ali prosto... Jednostavno, ja mislim da je to da se ništa u životu ne dešava bez Božijeg dopuštenja. Sigurna sam u to. Da. Tako da ipak je to bilo drugo vreme, pazite, to je bila Jugoslavija. Da. Jednostavno, tada je bila mir i spokoj u našoj zemlji. Mislim, već je krenulo, da kažem, da se kuva tih 90-ih. Da, to jesu bile baš teške godine. To su te, da kažem, neke prelomne godine. Ali ko je mislio tada o tome? U to vreme niko o tome nije pričao.
Nije se znalo kao sada, mislim, ovo je 21. Ne, vek. Ne, pre 20 godina je, 10 godina nakon, eto, tvog slučaja je počelo onako pomalo da se priča. Jeste, zahvaljujući Radiši i Milanki koji su ovaj svet počeli o tome da pričaju. Jednostavno da javno ovaj iznose to i onda je narod normalno probudila se svest u narodu, u majkama koje su mnoge ostale tako bez svoje dece, gde su živele u uverenju. Mnoge žene će ovaj, možda i da povežu sa nekom svojom situacijom koje možda nisu ni svesne. Pa to je suština i to je cilj ove tvoje emisije, da jednostavno svaka majka koja ima sumnju da se obrati, da jednostavno krene u istragu i u pronalaženje svog deteta. Bilo koji sumnjiv detalj da ima, da jednostavno traži istinu šta se znači desilo. Znači da krene to, ako želi kroz udruženje ili tako ako je. Želi kroz otpusnu listu, tako obdukcioni je. Nalaz. Tako je, porođeni list, pogrebne usluge, znači apsolutno sva dokumentacija na raspolaganju, u pitanju je samo da podnese zahteve. Da podnesu zahteve za tu dokumentaciju. Da, da. Molim te, nećemo da ovaj pominjem, jer to sve u toku i ko zna šta ćeš još i da doživiš, a se nadam da će brzo i neke stvari da iziđu na video. Ako Bog da. Da. Da li ti nešto i sama ovaj radiš, da kažemo? Apsolutno. Da. Apsolutno i imam veoma, ovaj, da kažem, veliki trag u nekim stvarima o kojem ne bi javno da pričam, jer ne želim nikoga da optužim. Da, da. Ovaj, ali itekako sama traga. Ali prosto razmišljaš o nečem, ili ti mama isto sugeriše nešto, ili povezujete neke stvari tek sada? Pa, apsolutno, majka je majka, ona je pravi i živi sve dok svega toga. Ona je žena koja je rodila to dete. A ja sam tu njena ćerka koja želim da je zaštitim od svega ovoga, jer jednostavno ja sam mlađa, imam snage i volje i ovaj, da se borim za pravdu, istinu i najvažnije što imam podršku svih svojih bližnjih. Imam podršku svih ljudi, normalnih, koji žive, da kažem, u ovoj zemlji, na ovoj planeti. Ovaj, to je, ja mislim, dovoljno. Da. Si imala možda neku, da kažemo, situaciju da su pokušali da te spreče u nečem? Za sada ne. Za sada, pa evo, mogu da kažem da sam sprečena sa strane ovaj, dotične osobe od koje sam tražila dokumentaciju, koja mi nije dostavila svu potrebnu dokumentaciju. Znači, to takođe ovaj, stavlja sumnju. Zašto ja nisam dobila tu kompletnu dokumentaciju? Zašto nisam dobila protokole? Zašto sam dobila neke lažne knjige? De su ti originali? Na dokumentaciji nema nigde potpisan lekar. Ni na jednom papiru nema potpisan lekar babica. Jel nema potpisan ili ima drugi neki potpis? Jednom možda ima drugi potpis, a na većini dokumentacije uopšte nema potpisa. Nikakvog. Ni apsolutno ništa. Svaki papir je ovaj prazan. Apsolutno svaki papir je ovaj prazan. Mislim, postoji nešto što nismo ovaj pokazali? Pa, pokazali smo, znači, ovu istoriju, da kažem, bolesti, gde piše da je moja mama 54. godište, koja je, a moja mama je 59. godine ovaj rođena. Postoji, znači, neka istorija novorođenčeda, gde piše ovaj, da je dete umrlo od te srčane mane. Kada smo mi rekli da hoćemo dete da probacimo u London, oni su rekli da je u pitanju infekcija, a posle toga dobijemo, znači, ovaj izveštaj, laboratorijski nalaz gde piše da su zasejane podloge sterilne. Znači, tu se nešto debelo ne poklapa. Drugo, beba je dobila ocenu 10, na ovom papiru, porođenom listu, piše da je beba dobila ocenu 8. Na obdukcijanom nalozu ne piše težina deteta. Ne poklapaju se mere. Evo, možete ovde da pogledate papir gde piše zasejane podloge su ostale sterilne, koje su uzete, znači, iz pupka. Mislim, je moj brat ili sestra umrlo od infekcije ili od srčane mane. Mislim, dogovorite se sami sa sobom. Znači, oni su sami pravili greške. Oni su, u stvari, sami sebe otkrili. Da. Sami sebe. Ovaj, takođe, piše da je moja mama krvne grupe A, a moja mama je nulta krvna grupa. Znači, čak su i krvnu grupu pogrešili. I sve se svodi da je, sve piše, sve se svodi od dokumentacije, na primjer, moje majke. Da je ona bolesnica.
Moja mama nije bila bolesnica, nego porodilja. Stalno neki EKG, neke nebuloze, gluposti. Tako da mislim da je to dovoljni, da su ovo dovoljni papiri. Da, to je ta knjiga koja je po abecednom redu, da vam piše, da piše sve na slovo T. Koja je neka lažna knjiga koja je napravljena, koju sam ja dobila i stavljena tačka ispred prezimena moje majke. Takođe, piše da je moja mama, da je beba, znači primljena ovdje isto takođe prepravljen datum, vidite kako je prepravljeno. Da, da. Ne zna se da li piše četvrti ili peti, znači neko je baš glupo ovo popravio, da. A da je preminula znači osmog. Tako da ima puno tu nelogičnosti, a mogu da zamislim šta ću još da dobijem sada kad budemo išli, pošto smo mi, ja, Radiša i Milanka tražili da idemo direktno na uvid te dokumentacije. Tako da verovatno ću biti jako iznenađena kada budem zajedno sa njim otišla na uvid te dokumentacije. Da, da. Milice, hvala ti, vidimo se onda, nadam se, vrlo brzo sa novim podacima, jer ovo je zaista priča koja zaista drma Srbiju već dugi niz godina i mnoge porodice sada počinju da razmišljaju o nekim svojim situacijama. Ono što smo rekli, to zaista mora da izađe na videlo. To nije samo dete, to je deo porodice, to je deo jedne loze. To se nastavlja negde, da kažem, u nekim drugim nedrima. To nije ono iskonsko, ono pravo. Hvala ti. Hvala tebi i hvala svim gledaocima. I ako Bog da, vidimo se uskoro. Da, da. Hvala. Bio je ovo Glas života.